Pozdrav svima ljudi, vratili smo se na Trojogu, Nixon Gamer i ljudi danas radimo jedan vrhunski Water Challenge sa Aqua Vivicom. Pa se sad ovo, magija, tu nema ništa, a sad, opa, jedan, nisam ni Igor Peder. On će, dakle, radimo Water Bottle Challenge, daj mi tamo, evo ovako. Ti će pustić, beba moja. E, gledajte sad. Pa što držite ovako, evo, popušiš mi gulac, ovako, i obrćajte, znate. I onda treba da stane uspravno, Igor. Okej, okay, Igor treba da uzme flašicu sad. Igor treba da ustane. Dakle, okej, okay, Igor, da, treba noga da ustane. E sada, Igor će prvi da počinje. Imamo pet komada. Ne treba ni da bu se vidi. Ne može sada da se vidi. Ajde, tačaj! Ovo je bio jedan od najboljih pokušaja ljudi. Snimali smo barem 99 puta, ali ništa toga. Usput dok vam... Šest. Ok, znači usput ovako, dok ovo bude radio, ja ću samo nešto da kažem. Nisam snimao dugo, zato što bla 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 bla, zato što sam imao ovo, ono, škola. Ok, snimao sam kući Minecraft. Znači, to preživljavanje je trebalo da izađe još juče, ali koliko nije... Koliko imaš, dva pokušaja? Da. Ali juče... Dva. Ali juče, kako se zove, nije, nisam stigao sve da je editujem i renderujem, inače ovdje neće biti ni editovanja, neće biti ničega, opa, ovdje puras. Neće biti editovanja, zato što sam u selu, baki, nije još više pokušenja. Žila si svoje, aaa, mora se traje. Sada ja ba sam pesku. Čekaj, prođe, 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 prođe. Sada, uspjelam. Spravi. Aaaa, doktor! Ajmo još jedan. Čuti ti nube, jedan da si nubio. Evo da, drugi, treći put. Četvrti. Tan, tan. I peti. Tan, ljubić. I dakle, ljudi, sada idemo na pauzu do drugog dela. I evo nas sad ljudi, dakle, the fuck is that? Evo nas u drugom delu. Ja sam pobedio naravno u prvoj partiji, mi smo pobedili u drugoj, mislim da će sve da se računa. I dakle, Igore, mislim da treba da počneš, ne da se praviš da ti je flašica ud. E, dakle, krećemo. Prc. Ok, to nije moje. What the fuck? Baca, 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 drugi put. O, ma bože, zagušćiš mi, a, sve. The fuck is it? Okej, okay. Evo, evo, aaa, tako bliža, tako da, leko, i još jedan pokušaj. Dakle, niša toga, idem ja. Čekaj, ova prođe, još prolaziti. Čekaj, otisli mi prsti na kameru, ej. Ja, okej. Okay. Ne žinite zbog prsidića, on ima velike prsti i noge i ruke. Edo. Okej, okej. Let's go. Treći? Shit. Shit. Četvrti? Pet. Odlično, ljudi, idemo na treći deo, to jest idemo na pauzu. Evo nas nazad. I dakle, možemo da počnemo, ja sam, znači, definitivno već pobedio, pobedio sam u prvoj, pobedio sam sad, vidjeli ste i u drugoj. Okej, okay, možeš da počneš da gađaš bez lomljene moje jadne flašice. To je malo brljavo, bolesnički. Tako nikad nećeš uspjeti. Treći put. Da, to je maska od telefona. Nasilje u porodici. Nasilje u porodici. Četvrti put. Ajmo, Igore, he gets games. Oh my god, ne. Ok, moram još i pet puta. Ajmo, imaš da ću ti još dodatnu šansu, ali ništa. Doga, ljudi, opa. Stavi pauzu. Ovo bi je žao što sam... Jesi se pozirao? Ne, sada ima još jedno. Znaš kaj se vidiš, je najljušan, ti jedno. Gdje je bilo? Nemoj baš
prije. Sad će se ti gore prije. E, sad idemo, okej. Ja znam put, ja sam dobio. Opa. Ha, pade, pade. Ha, pade. Ha, pade. Treći. Ha, pade. Pade. Odlično, ljudi, sve o svemu. Idemo na pauzu do odjavljivanja videoklipa. Ljudi, tu je Igets Games, tu sam ja, tu smo mi, nisam, i dakle tu smo mi, to bi otprilike bilo to, mislim, otkrio sam ga u života, 2-0, mislim, ono bilo zadnje izjednačeno, žao mi Igor, mislim, nisam htio, vati to ja samo namjerno, mislim, izvini, slučajno, ali nema veze ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videoklipa, ako vam se svidio video, bacite like, subscribe, and share. Pa se vidimo. Ćao!